Ljaki, ne udari šamar. Janjuše, vrata su blizu. Molim, Darko. Pitanje za tebe iz nedeljnog lista Skandal glasi ovako. Sinoć si izdao druga Stefana sa pitanjem koje si postavio Milici Kemez. Da li te pogodila njena izjava na Igri istine? Koja je njena izjava? Ne znam koja je izjava. Da sam ja izdao. Evo, Milica, možete podsjeti. Kao prvo, ja, Stefan meni nikad nije rekao, to je ovdje bilo priča, odmah jasnio sam malo pre kako izgledalo, pa onda šta se desilo, nije mi jasno. Aha, jao, kako si naivan. Ne, nije. Milice. Šta sam naivan, to je tako bilo. Bože, Milane, prvo, Darko, ja ne mogu da slušam. Kako ja mogu da izdam Stefana, čovjek rekao kad je ušao na radiju sa kim je bio. Duša. Duše, to su drugari ovaj pravi, ovaj BFF, Stefan i Janjuš, nije ga on izdao ništa, nije ovaj ništa rekao. Mi smo svi ovdje budale, ovaj, isto ko što se on i Maja ne drže, oni su Maša i Meda. Ovaj, ja zaista ne mogu da, ovaj, ja iza svake svoje greške stojim i sve što pogrešim nazovem pravim imenom. Oni ne znaju ovaj, prave stvari da nazivaju pravim imenom, znači tako da očigledno i ne znaju. On, evo, meni prijeti. Evo, ja sad javno kome kažem, ja bude li mi napolju dlaka s glave falila, za to je zadužen Janjuš. Normalno, ova ovaj, pošto on ovaj meni sad ovdje prijeti da ćemo videti to da je mnogo jak, ja se plašim, ja nemam roditelja da me zaštite. Danas je djevojka izjavila kako će njenoj sestri nešto da fali, druže, je moguće to? Ja sam sama na ovom svetu, evo ja se bojim. Ja sam u šoku da djevojka danas izjavi i kaže plaši se za svoju sestru. Ma ti si taj koji preti, ti slušaš moje razgovore, ne razumem. Ti zabranjuš ulaske u Beograd, ti pretiš, ti se unosiš u facu, ti pljuješ, ti imaš dva mjesta. Ja javno sad to kažem da se ja plašim, da će mi trebati zaštita da napolju. Niko neće da ti preti. Ja pozivam ljude da mene čuvaju napolju od Janjuša. Ovo je bolesno, majke, ona sad meni govori da ja njoj pre... Ovo je bolesno, ljudi. Ovaj, pošto je on mnogo jak, sramota, ja ne znam šta znači vidjet ćemo napolju, ja sam jak. Svih sramota. Ja ne znam šta znači da se poziva na nekog Željka, na nekog njegovog druga, pošto je on mnogo jak, pošto on brani ulaske u Beograd, pošto on govori da ćemo vidjeti napolju. Ja sam rekao na Željka da ti brani. Meni si rekao kada smo se svađali, kada je bila situacija utorak posle žurke, da ćemo vidjeti napolju koje je jak i ostalo. Ja sam samo se bojim. Ne znam šta ti mi... Da Željka sam ja rekao, da ste vi normalni, bre. Ne, ja nisam pomenula nijedno ime, ti si mi rekao da će doći ja na red, da će mi zabraniti ulazak u Beograd. Ma ja, vama će, ja će nekome da kaže da vama zabrani ulazak u Beograd. Ti si meni to rekao, nisam to ja. Pa ja sam ti rekao da ću ja da ti zabranim. Ja sam ti rekao. Ti ovdje predsjednik Srbije. Ja sam predsjednik Srbije, da. Pa eto, sam se kuće. Evo, sad kaže da je predsjednik Srbije. Ja se plašim. Zato što ste sramota šta izjavljujete, bre. Sram vas bilo. Sram vas bilo. A tebe nije sramota, ti meni postaješ takva pitanja. Meni je sramota kad ti odgovor, kad ti meni prije na milionaciji kaže. Šta, šta, šta? Ajmo na pitanje ovo. Dušice, ja sam na... nominacijama iznao svoje mišljenje, niti sam samo ga uvredila jednog malo momenta, niti sam rekao jednu ružnu reč za njega, rekla niti sam si rekao da je on imao seks ovdje, niti sam izmišljao neke kakav stvari. Rekla si mi da sam ja lažni prijatelj Stefana, da sam ja zaljubljen u Šopićku, ne bi li mene i Stefana, da sam mu ja, to si rekla, druže, to je rekla. To nije vređenje, to evo, je mišljenje. Evo, Mio Mima misli da sam u Anu i dan danas zaljubljen. Rekao si da slobodno iznosimo svoje mišljenje. Čim ga neko iznese, ti ga izvređaš, napušiš, pretiš ja ne znam, mu. Naravno, zato što ste najveće smeće. Dobro, kad mi ti to kažeš, meni to kompliment. Smeće koje ste, najveće smeće koje postoje. Kad mi to ti kažeš, meni to kompliment. Evo, priznajem, jesu. Čovjek koji vas nikad ne dira, ne govori vam ništa. Kubra niko ne dira, meni si pretio broj da zabranam ulaska u Beograd. Ti si sramota za ljude koji imaju 20 godina i kraj, stojim iza toga, stojaći iza toga, sram te bio 20 godina, ponašam se, katastrofa, e nećete biti nikad kao ja, kao ja nećete biti, kao ja nećete biti, ali kao ja nećete biti, kao ja nećete biti, kao ja nećete biti, hvala Bogu nisam u tvojoj kao ja nećete biti. I to je tvoj tebe podržao. I ti tako... Gdje šalju mi tvoje čestitke za rođendan, drugari mu pišu čestitke. U tvojim ponižavanjima ljudi koji nemaju novac i u tvojim kurvalucima tebe tvoj podržava. To je bitno. Ona se ne kurva sama, nikad niće se kurvati. Oralno ne zadovoljavam muškarce bez pojma. Pričala si kako
ako ga pušiš sad vremena, sramoto, jedno, sve škole, čisti povijen. Znaš ko je tebi kurac? Priče ovdje kako su ti izbacivali iz kola, kako su ti pišali usta, ti ćeš neko vidiš predike morala. Koga puši sad? Nemoral gospodova, za 30 eura. E, mogu jedno da odgovorim na pitanje ili da ne znam? Promenile se ovdje dvoje, troje kutunac od početka. Narkomani. Opa, dušice, molim vas. Sama mi to reći. Popa, sramota. Baje, baje tebe. Riječi sramota, da riječ ti ružu nisam rekao, da se ovako ponašaš, da ti sramota da te bude. Sram te bilo da spominješ ti neke željke da ja vama sram da te bude. Evo, postidela sam se. Sram da te bude. Sram te, ja ti kažem, sram te bilo. Mene sramota više da se ja tobom raspravljam. Ne vređam te, ne psujem te. Samo ti kažem, sram te bilo. Da ti meni to pričaš. Ti pričaš danas, kaže, ako moj, kaže, mene strah za sestru. Ljudi, alo. Ovo je bolest, kunem ti se, bolesno, majke mi. Ti si meni pretio, malo pre mi kažeš, doći ćeš i ti na red. Bolesno. Ti Mićo, doći ti mađa, što mi znači. Ti to prepričavao, šta ja pričam ovdje, ne razumem. Ne, prošao sam, čuo sam, druže. Ti nisi prošao, pa nisi. Nisam prošao. Ja nisam sve njuše progovorio jednu riječ. Alo, sjedili ste ja prošao tu danas. Zamisli, djevojka kaže, mene je strah za sestru, e, kaže da je neko nešto ne uradi. Pa normalno da me strah kad govoriš da si predsjedniš. Hajde, čujemo i Stefana. Sramota svih sramota da vas bude. Ja nisam odgovorio, Dušice. Dobroveče, Dušice, dobroveče. Aha, evo samo da završim Milice, izvini, Stefane, mislila sam da je. Evo, ako ja moram da demantujem sve te laži, ja sam rekla da ja sa Stefanom nisam imala odnose, a on je tu ovdje, tad kad je rekao, to jeste tako zvučilo, ja jesam ovdje od ukućena čula, zvučalo da, hvala na ispravci. Nesuglasnice, ti mi. Ovaj, ja jesam čula ovdje po kući da to dolazi od Stefana Karića, da on jeste iznao da se ja samo njega oralno zadovoljila i da, ovaj, da je to bilo to, ne znam što je samo time teo da postigne, da ispadne neki frajer ovdje, bio sam s ovom, bio sam s onom. Sve da je to, da je to, da je to tako, da je to istina, to je jako ružno da je, da on to govori. On je to rekao, Dari, on je to rekao, Vladimiru, Dara, došla si kod mene i ovako mi pokazala. Nisam ti... Znam šta je bilo? Ne, ja sam rekao kada je bila priča u Pavaću svoju. Onda sam ja, druže, onda sam ja postavio pitanja, Tara je rekla to. A onda sam ja... Ko ste snimate, sam ja bilo šta rekla, Milici, gdje meni ste bilo šta rekao. Nije, to je bilo ranije, Marko. Došla si ovdje i pokazala mi ovako. Kakav meni Stefan, ja ovdje nikom je nikad. Rekla si, došla si ovako i kad ja nisam tela ti odgovorim šta je bilo sa Stefanom. Ja sam ti ispitivala, ja sam te pitala šta je bilo. Ti si mi ispitivala i onda si ovako dotrčao do mene. Znam šta je bilo i ovako mi pokazala. Ja sam ravula da imam pretpostavke, meni nije rečeno. Ja sam rekao, ja sam se zaklala, mogu evo za kugunem sa svojom osobom i Stefan. Nikom je ovdje mi izgovorio da li ste mi nešto imali ili niste imali. I u par situacija, ja znam da tebe Stefan i tekako štiti, tako da je vjerojatno i to i njoj rekao. Ja nisam debil, nisam budala, ovdje se već ta tema pominjala. To nije moglo ni od koga da dođe, nego od Stefana Karića. Ja nisam od ovog džentlmena ovdje, od gospodina jednog velikog. To je od njega došlo, ni od koga drugog. Pričaš. Ustao sam ovdje da kažem da nisam ništa, ali završi, ajde. Dobro, evo, ja ću ja završiti. Završi, ajde, ti si mnogo jedna bezobrazna devojka, ajde. Nije moglo da dođe ni od kog drugog, nego da Tara, mene i tako ljudi, par dođe. Da mi Vladimir Tomović ovako isto to kaže. Ja nisam devojka debil. Ja samo kažem da ja ove konflikte neću da nastavljam, niti da produbljam. Ja ću samo da demantujem da su to čiste laži. A da kažem Janjušu da ima žensko dete i da nije trebao meni takva pitanja da postavlja. Šta sam ti postavio, koje pitanje? Jer sam ja, ako nemam roditelji, ja sam nečije dete. A koje pitanje su ti Milice postavio? Da mi postavlja da sam ja pušila kurac i da sam se jebala u realitiju. Ljudi, ajde da ne mešate sada stvarno ovakve situacije, se poživate na to da li neko ima žensko dete. Ma nema veze, ja sam to pravo ko rušite. Ova tema Milice apsolutno nema nikakve veze sa tim i to što je bilo iz vas. Nemojte to da radim. Boro, da li sam joj ružnu reč rekao? Nisi je rekao, ja sam joj rekao. Nikada u životu. Da ona mene napadne, ona sluša ovdje komentare i sad ona će da komentariše mene u najgorem svijetu. A te to boli? Odakle? Vidi, druže, odakle tebi da ja sam zaljubljen u Ivanu, da ja nisam Stefanu prijatelj? Pa vi ste ovdje to pričali, nisam ja pričala to. Ko pričao? Vas dvoje. Da ja Stefanu... Da ti je ona broj jedan, da ti je omiljena. Da sam mu ja lažni prijatelj. Ja smatram da jesi. A odakle tebi to? A kakve to veze ima sa nominacijom Milice? A odakle, kakve veze ima sa nominacijom Milice? To je moje mišljenje, ako to nije istina, što tebe to vređa? A moje mišljenje je da me uvredila, da si me ti uvredila. Ja te uvredila, sve tebe rekla si ti pušio kurac. Ma da, uvredila si me.
Daj, vredila si me. Kad sam ja njemu rekla, ja sam mu hoćeš, Milica si završila ili možeš. Vredila si me. To je moj, to je za mene. Tako da ja kažem da on nije trebao tako meni da postavi to pitanje da me ponizi ovde pred svima. On je imao to cilj, uspeo u tome, svaka mu čast, eto. Da, sad sam ja kriv, sad sam ja kriv. Jesi. Da. Nije te niko ponizio, Milice. E, koga sam ja ponizio, bre, ovde? Ja ću ostaviti tako na ovu temu. Ja ću ostaviti tako na ovu temu. Ja ponizio, budu li me još jednom čačkali, ja ću progovorim da pričam. Neću pričati u prazno kao do sad. Tako da, Dušice, izvini što ja pominjem. Jeste ružno, ali ja kažem da neko treba da ima osjećaj prema nekome, da je neko žena, da može, da neko ima napolju sestru, da neko, ako nema napolju ženu i dete, možda ima sestru koja možda pati sad zbog toga što on mene ponizio ovde javno na televiziji, što mi postavlja takva pitanja. Eto, dobro, Stefane, Kariću. Toma, hvala ti, dobroveče tebi, dobroveče Dušice, dobroveče Dare, Dare, drago mi je da se vidim, mislim, drago mi je da vidim sve vas, ali eto, Dare, nisam te vidio dugo, drago mi je da te vidim. Rekla si, došla si pogazala mu kara. Nisam ti rekla da mi je kara. Hajde da čujemo Stefana svi, ako mogu da utihnu. Iskreno da vam kažem, ja tu temu nisam potegao ni jednom. Možete da vratite klip od početka Zadruge, gde ona meni, kad je Mića igrao ono igru istine u sobi, kad legnemo svi pa se igramo vamo tamo, ona je prvo počela da potegla tu priču. Da li smo mi imali nešto ili nismo imali nešto, ja sam mi ustao i rekao, Milice, ne ti zajebaš. Ti mi ćeš zapretili da ćutim. Molim? Ja tebi zapretio da ćutiš. Ti si htela, Milice, da se to sazna. Ja sam ubeđen da je Milica ušla u Zadrugu zbog toga, da bi mene ukanalila. Sve što ona aludira, ovo da ona kao meni nešto preti, da imaš sad izjavi, verovatno hoće da poveže nešto za Dijanu ili bilo šta. To je ružno mnogo. Ja, evo, devojka, neka laka zemlja, znala je sve. Znala je i za Milicu i sve šta se tu dešavalo. Tako da, može slobodno da iznese šta god želi. Ako ima šta da kaže, Milice, ja nikad nisam rekao da si ti meni pušila kurac. Rekao sam samo da se nikad nismo poljubili, šta god ti ja da smo imali. A to to znači? Molim, pa ko zna, znači, to znači da si mi pušila kurac. Bože me, sačuvaj. Ja mislim da niko nije dobio pitanje ovde petkom na igri istine. Da li sam ti ja pušila kurac? Ja sam bio u šoku sinoć. Je li sinoć bilo? Kad sam dobio to pitanje, iskreno ti si... Ja nisam ni za jednu devojku ovde napomenuo uopšte da sam bio sa njom. Slušamo te. Slušaj, idemo, idemo, ajde. Dušica se malo zaprepastila, molim te, govori oralno, mobalno. Pa ne, ona je tako meni, ja nju citiram. Tako meni tvoj drugar postavio. Ja nju citiram. Tako meni tvoj drugar postavio najbolje pitanje. Okej, ja njemu ništa nisam... A što njemu nisi ništa zamerio? On je sam zaključio to šta je zaključio, tako da ja nijednog drugog nisam rekao. Znam da ona pričaju za njega. Milica, je li to istina? Da. Pa što? Pa istina. Evo, sad si znači ironična, je li tako? Nisam ironična, istina. Pa ako nije istina, što se ne vjeruje? Nisam rekao s kim imao, sve što si čutala. Alo, ja to nisam prvi ovde krenuo da pričam. Ne, mogu samo da završim. Ko ti je, Milice, to spominjao, Milice? Jesam ti ja prvi spominjao? Ti si sinoć sve rekao. Pa jeste, zato što si me uvrijedila, ti. A šta ti je smiješ? Ti si me uvrijedila, zato sam ti spomenuo. Znaš kaj bi ti spomenuo? Nikad. I ti si mi ovde, drugarica, prijateljica, nikad u životu. Povezaš Janjuša i Ivanu, nebitno, bez ikakvog razloga si spomenula. A nisam ih ja povezivala, ti se oni dopisivali svoji poruk jedni drugima. Nebitno, pa ti si bila s Filipom, pa te nisam povezila. A ne, Milice, ti si rekla kao da je on sad zaljubljen u mene. Rekli smo kao, Milica, nemoj da lažeš, što lažeš, što ćeš taka smradina, smrdo jedna smrdljiva lažljiva. Sista lažljiva smrdljiva, ovde si ustala i rekla si da je Janjuš zaljubljen u mene sada. To što smo mi ranije rekli je bilo. Ne sada, nego da je zbog toga što je bio zaljubljen u tebe, nasilno počeo se druži s Majem. Ja moram da kažem. Ne, rekli si to da je zaljubljen u mene. Ajde, dosta više da kažem nešto jednom u životu, bre, ovde, bre. Ćutim ovde, bre, celu Zadrugu, ništa ne pričam, bre, ne komentarišem, bre. Baš zbog toga da ne ispade da nekom pretim, ne zameram se s ljudima, da ne ispade da nekom afijam, da ne bude kao, kao što mi ti si prva ovde ustala i mene isprozivala da sam ja tatin sin, ne znam nija šta. Da, ja sam tatin sin, normalno, i mamin i tatin sam sin. O tebi nikada ništa nisam rekao loše. Nijednom u životu nisam rekao ništa loše vezano za tebe, iako imam šta da kažem loše, da si negativna. Ti si mnogo negativna, imaš...
mnogo zla u sebi, negativna si, odvrtna si, tako da... A da, ja sam te, ja se zadao sam pučio, ti ga pušiš svako veče. Znaš kako ti odgovarala? Pitanje igra istine. Jeste imali seks? Nismo imali seks, ali onako nešto pre seksa, nismo se poljubili. Pa jeste, samo si rekla ti pušila. Ja sam ubeđena si ti ušla, pitao sam lepo Miću, da li si ga ti zvala? Ja ovdje, kao prvo... Ja ovdje... Istina, bre, odgovarala kao da je htjela da se zna da je pušila bez poljuba. Bravo, bojezce, bojezce. Zato ga ti pušiš ovdje svako večer. Ja sam... Pa ja pušem vam dečku, mom dečku. To što tvoj dečko tebi ne da da mu popušiš... Tvoj dečko, tvoje najbolje drugarice. E, ajde, ajde. Što ti mešaš jelenu? Što ti mešaš jelenu? Da imam klipove ti što... A kome si ti pušila policista? Pa šta ako mu pušim? Što ti gledaš kome ja pušim? Po kojim političarima si pušila? Postane se tvom šef usta, ja. Ljubinkoviću jebem ti mamu iz Čačka, ti jebem u pičku. E, dobro, e, pazi. E, sad si, jao! Ajde, mafijaši, ustajte. Ma, ti si mi veliki mafijaš, ovdje. Ti kada besniš, ti samo što ne zaplačeš, bre. Ti si pička jedna, najobičnija, bre. Bar nisam kurvetina. Pa, ti kurvetina, pa ti pušiš bez polju. Hvala što ste mi ispoštovali, i tebi Ivana i Boro, i tebi isto. Pa šta ja, oni su kone skočila. Skočila, nisi mogla skočiti. Ona mi ne govori da ja pušim svako veče. Ti si pre toga njoj rekla da je da je kone zbog pričala. Pa da, zato što ona je davala izjave i odgovarala na igri istine na pitanja kao da se ponosi i svi smo shvatili da je pušila bez poljuca. Pa na kojoj igri si te odgovarala? I sada je kriv Stefan ili Anju što je postavio pitanje. Sad svađate oko kurca. Ne, idemo dalje, da pređemo na neke možda vedrije teme. To možemo malo primerenije malo. Da. Pitanje za Milicu Kemez iz Kurira. Milice. Molim. Da.